Na moju, a i vašu veliku žalost, ovaj video neće početi zvonkim glasom. I čao svima ljudi, dobrodošli u moj novi video. Danas sam tu sa mamom. Tvoja mama. Ovom prilikom želim da vam u što kraćem opišem šta se desilo kobnog 8. decembra 2021. godine, a na vama je da procenite da li je tužilaštvo opravdano odlučilo da ne postoje razlozi za pokretanje krivičnog postupka za bilo koje krivično delo protiv bilo kog lica. 7.12.2021. čule smo se nekoliko puta u toku dana, a poslednji poziv je bio oko 23.40. kada me je pitala da li ću moći da je platim kiriju za januar, jer ju je dečko izbacio iz ravnoteže i ne bi jednostavno mogla da radi jedno vreme jer joj treba odmor. Naravno da sam pristala. Dodala je da danima loše spava i da se ne ljutim ako sutra ne stigne u 18 časova kada svi budu došli na moju večeru povodom mog rođendana, jer da će najverovatnije doći kasnije, jer moj rođendan ne bi propustila ni za šta na svetu. 8.12. tako sam i tog dana već od 8 na svaki sat slala srce i poljupca na njen messenger, da bi se ona čim se probudi javila. Nekad je to bilo u 17, 18, 19 časova, kako kad, pa mi ništa nije bilo sumnjivo. Kad god smo nešto slavili, uvek je kao moja desna ruka tu bila moja drugarica Jagoda, koju su moja deca prihvatila kao tetku. I tog dana mi je pomagala oko spremanja i kuvanja, a u 12.30 me je nazvala Kikina drugarica da mi čestita rođendan i od minimum pola sata razgovora koji sam slušala preko spikrefona da ne bi prekidala spremanje, ona je sve vreme pljuvala po Kikinom dečku i rekla kako je on juče upao u Kikin stan dok je ona išla po kafu i obrisao je Instagram nalog. Ali ja sam to već znala jer Kika nikada ništa nije krila od mene. Jedino što sam dodala je da su njih oboje bili psihijatrijski slučajevi i da treba da se raziđu. Predložila sam joj da ako hoće dođe kad i drugi oko 18 časova, a da će Kika doći kad se probudi, na što je ona odgovorila da će vidjeti. Oko 17 časova mi je poslala poruku da neće doći ranije jer mora da čeka COVID test. Ali mi je čudno bilo što u pola sata razgovora koji je obavila sa mnom kada mi je čestitala rođendan, to nije ni nagovestila. U 18 časova su došli svi sem njih dve. Par minuta pre 21, ta drugarica mi je javila da kreće do Kike i ja joj odgovaram da javi šta se dešava, da znam da li da Jagoda i ja krećemo ka Kiki ili će njih dve doći do nas. U međuvremenu svi polako odlaze, a prva komšinica stiže i tu iz priče vidim da je već 22 i 28 i šaljem tri upitnika. I stiže mi odgovor od nje da se ona upravo uparkirava i kreće ka Kikinoj zgradi. 10 minuta kasnije me zove i kaže da Kiki ide pena na usta. Usplahirana kaže mi joj da zove hitnu, a Jagoda i ja istog trena zovemo taksi koji kao da je samo na nas čekao. Stigli smo za 10 minuta i prilikom penjanja na prvom spratu sam videla Kikinog mačka kojeg sam ponela gore. Stan je bio otvoren, a ja nisam mogla da dišem od trčanja u stepenice. Tog momenta je sa galerije na kojoj je Kika spavala silazila doktorka i rekla da nema lepa vesti za mene. Onako u šoku. Pitala sam, šta hoćete da kažete, da ona nije živa? A ona je samo odgovorila da. Odmah su mi skočila i krenula gore, a oni su bezuspešno pokušavali da me zaustave. Bila sam u stanju da ih sve pobacam sa drugog sprata. Jedino što ću vam reći povodom odlaska do nje je da sam uz nju bila oko 40 minuta. Sve dok nije došao inspektor koji je vršio uviđaj. Kao da mi je i bio nelogičan način na koji je ležala poprečno na krevetu, a noge su je visile delimično. A to će biti objašnjeno kasnije. Svi smo napustili stan zbog uviđaja i prvo što sam rekla inspektoru i to pred svima je bilo da skinu snimak kamere, na što je on odgovorio da ne postoji video nadzor. Kikina drugarica mi je javila u toku noći da je zaboravila ključeve u njenom stanu, jer je ona posjedovala, kao i ja, ključ od njenog stana. I da će sigurno njen tata ići da ih uzme, što je uradio, ali je ključ vratio tek posle nekoliko dana. 9. decembra Kikina drugarica na Kikinom Instagramu stavlja objavu o smrti
i taguje sebe. Moje dve ćerke i ja joj tražimo šifru, a ona nam kaže da ne zna, ali nam posle 4 meseca daje ipak šifru Kikinog Instagram naloga i moja najstarija ćerka konstatuje da je jako puno poruka obrisano sa njega, što znači da je ta drugarica čekala da bude sigurna da je sve obrisala i tek onda da nam da tu šifru. 13. decembra srednja ćerka Ivana, zet i ja dobijamo dozvolu da iz stana uzmemo stvari u kojima ćemo je sahraniti. I tom prilikom molimo da, pošto zgrada nema video nadzor, da skinu sa butika i kafića koji su oko Kikine zgrade, ali nam kažu da nemaju ovlašćenje za to. Pitali smo ih. Da li neko ko ima nameru da se ubije, naručuje između 2 i 4 ujutru hranu kako ne bi umro gladan? Ja za to ne znam, a možda grešim. Pakao nastaje kada počinjemo da pribavljamo poruke, mailove i saznajemo da je neko otpečatio stan. Odmah pozivam inspektora, a on me prekine i kaže da će me zvati za par minuta. Minut posle toga dobijem poziv od Kikine drugarice koja mi kaže da ju je upravo zvao inspektor koji je vršio uviđaj, da joj kaže kako je stan otpečaćen i da joj je tražio šifru za ulazak u zgradu. Već tada se u meni budi sumnja jer sam tog dana saznala od upravnice zgrade da postoji video nadzor, ali da se konsultovala sa advokatom i da ne sme da mi da snimak. Molila sam je da bar skine 7. i 8. decembar, da ću je dati USB, jer će se vidjeti ko je ulazio u zgradu, ali moj vapaj nije uslišen. Pokušavam da zakažem razgovor kod načelnika odeljenja inspektora, ali bezuspešno. Tada saznajem da je neko dan pre smrti 7. decembra otvorio YouTube kanal sa Kikinim imenom i logom, a da je 9.12. objavio video o njenoj smrti. Kao da je neko čekao da Kika umre pa da to objavi. Zvala sam tužilaštvo koje me je uputilo na policiju. Zvala sam nekoliko stanica i svi su me otkačili. Pa sam zahvaljujući jednom službeniku dobila mail visokotehnološkog kriminala i na moje iznenađenje odmah po prijemu su me nazvali, ali odgovor do danas nisam dobila. Jednog dana su dva policajca došla na moja vrata i naložili mi da istog dana idem na razgovor u stanicu kod inspektora u Starom gradu. Tek tu sam doživjela šok. Inspektor mi je odmah rekao da ne zna što su me poslali kod njega, jer se on bavi lopovima i švercerima. I da njega ne interesuje šta imam da kažem, već samo da mu odgovorim na dva pitanja koji je dobio da postavi od tužioca. Negde uoči pola godine od Kikine smrti, moja najstarija ćerka Jelena mi je rekla da je na dan sahrane, kada je sa sestrom bila u kapeli na prepoznavanju, jer ja sam tada morala da budem na groblju, ispod Kikinog desnog oka videla masnicu kao da je neko udario pesnicom. Kada sam novinarki Jelene Rafailović dala prvu izjavu i taj podatak sam joj iznela, ali sam čekala da mi potvrde da li modrica od udarca u momentu smrti može da se pojavi tek posle nekoliko dana. I dobila sam pozitivan odgovor. Tada mi je proletalo kroz glavu da je Kika ležala u tom položaju možda baš zbog tog udarca i da je taj neko odneo i čašu i flašu kako bi ne bi ostavio otiske. No, vratimo se na nemili dan. Najmanje 3 osobe je znalo da je Kiki loša. Posljednji sa kim se čula bila je drugarica oko 5 do 5 ujutru 8. decembra i koja je meni uveče javila da ide pena na usta, a ko zna kome je sve javila da je mrtva. U momentu dok nisam saznala ono što ću vam uskoro reći, pitala sam je da li je moguće da ako mi već nije javila ujutru kad se posljednji put čula sa njom, zašto mi nije ništa rekla kada mi je 7,5 sati posle toga čestitala rođendan ili bar pozvala policiju ili hitnu? Njen odgovor je bio da se ona ne seća ničega od 6. januara. Ceo taj razgovor je snimljen i traje skoro 2 sata, ali za to ima vremena. A danas ne mogu da ga objavim iz razloga što mi taj snimak nije u kući. Još tragičnije je što je ona bila na vezi sa osobom koja je 10 godina starija od njih i da ni ona nije ništa preduzela. Ono što je zastrašujuće, a što sam posle toga saznala, je da je ista ta drugarica u tužilaštvu izjavila da mi je odmah ujutru javila da je Kiki loše, a da sam je ja rekla
da spremam rođendan i ne mogu da idem do večeras do Kike. Bogu hvala te je bila na spikefronu, pa imam svedoka da ni jednom, ne rečenicom, već ni rečsom nije nagovestila da je Kiki loš. Od nje je poteklo i da je Kika dva puta pokušala da skoči sa mosta. Očigledno da ju je neko dobro podučio da kaže i šta treba da kaže, da krivicu svali na nekog drugog, a da ona ostane čista. Inače, ta drugarica je ćerka inspektora koji je vršio uviđaj, a majka je radio u tužilaštvu. U međuvremenu sam zvala tri privatne detektivske agencije, ali samo pri pomeni Kike odmah su rekli da nisu zainteresovani. Svima sam rekla isto, da razumem da su bivši službenici MUP-a, BIA i sličnog i da znam da vrana vrani oči ne vadi. Ajmo sad da otkačimo više ta skakanja sa mosta. Jedino kad je Kika skakala je bilo u videu, skočila sam u Dunav, vi kontrolišete moj dan. A imam i slike gdje skače sa čamca kada je imala 6 godina. To što su objavili da je dva puta skočila sa mosta je čista laž. Pa da li bi preživela jedan, a kamoli dva skoka sa mosta? Pogotovo sa njenom konstitucijom, a svi znate da je bila kao štiglić. Istina je sledeća. U jednoj od milion svađa sa dečkom, ona mu je rekla da će se baciti sa mosta. Preko dva sata ga je čekala, jer to tako možda rade samoubice, ali ja ne znam. I kao epilog tog cirkusa, on ju je odveo do Laze, ali je pozvao i mene. Ona je odmah doktorki rekla da joj nije ni palo na pamet da se ubije, već samo da on dođe. Kika je bila veliki manipulator kada je ljubav u pitanju. A s druge strane, vrlo sebična i nikada se ne bi ubila. Momenat kada napokon dobijamo saglasnost da preuzmemo stvari mi je bila posljednja šansa da inspektora, a to je bilo u prisustvu advokata vlasnika stana, pitam zašto je prikrio da postoji video nadzor i zašto je umjesto mene za šifru zgrade zvao i pitao Kikino drugaricu. Odgovor je toliko jadan da ga neću reći, ali ajde. Prvo je pitao, jel vi to mene za nešto optužujete? A ja sam rekla, ne, samo vas pitam. Na to je on dodao, to je čista laž. Naravno, tog momenta nisam htjela da mu kažem, čoveče, pa ja imam sve snimljeno. Imam njeno priznanje. I kad tad to će izaći na videlo. Tog momenta još nismo znali da je dnevnik nestao, a kada sam pitala gdje je telefon, rekao da se obratim tužilaštvu. To bi bilo ono najbitnije što bi trebalo da znate. Bog neka prašta svima. Ja niti hoću, niti mogu. A pogotovo ne onima koji su mogli, a nisu dali šansu Kiki da preživi. Svina te si sve.